Nađa Petrović upravo završila osnovnu školu Dušan Radović kao đak generacije. Nađa, kakvi su tvoji utisci sada posle školovanja? Pa, kada se sve to na kraju zumira, svi ti utisci, pa ne znam kako to da opišem, dobri su. Iznenadila sam se, sav trud se na kraju isplatio. Generalno si zadovoljna, da, tako? E sada, kako ti se čini ova ideja da budete u centru grada na bilbordu i da svi koji prođu mogu da vide naš ponos, sve najbolje učenike? Kako si odreagovala na ovu zamisao? Pa, to je bilo jedno veoma neiščekivano i veoma jedno lepo iznenađenje. Iznenađena sam vrlo, ali pa super je. Osjećaj je izvanredan. Kaži mi, jesi upisala srednju školu, pretpostavljam, jesi, te aktivnosti su završene, jesi upisala ono što si želela? Jesam, to sam želela od petog razreda i upisala sam se u medicinskoj školi u Beogradu, s nadom da ću naravno dalje to i nastaviti, ali vidjet ćemo šta budućnost nosi nadalje. Ajmo sad da se vratimo na ono tvoje školovanje u osnovnoj školi Dušan Radović. Koliko je bilo teško, pretpostavljam u nekim momentima i mnogo odricanja, jesi uspevala da iskombinuješ školske i vanškolske aktivnosti? Pa ponekad to jeste bilo teško, ali kada se sve to dobro isplanira i kada se vreme iskombinuje i sa društvom i sa učenjem, sve to na kraju ispadne dobro. Ponekad jeste malo više vremena trebalo sa učenjem, ali sve se na kraju to isplatilo. I na kraju, tvoja poruka mladima? Pa da treba samo da slede svoje želje, svoje instinkte i da će sve na kraju biti super, samo treba da veruju u sebe. I još nešto sam zaboravila da te pitam, ali eto, nije problem da to pomenemo na kraju. Kada se osvrneš na osnovnu školu, kakve uspomene nosiš odande? Uspomene su predivne. Pre svega uspomene vezujem za društvo i za sve izlete, ekskurzije koje smo sa njima zajedno doživjeli, a posle toga idu i takmičenja i razno razne aktivnosti.